programi videa, a to će biti tipovi učenika. A što se tiče ovoga videa, dosta sam se razmišljala da li da ga snimim, ali ga snimam prvenstveno na nagovor mojih drugara iz škole, ne svih, nekih. Tako da, eto, ispunit ću vam tu želju, a vama hvala što me pratite i što ste pretplaćeni na moj kanal, zato vam je još vrlo, vrlo malo treba da skupim 700 suba, tako da šerujte me i ja ću biti presretna kada na mom kanalu bude pisalo 700, to je 700. Ja stvarno ne mogu da vjerujem da moj kanal tako raste, ja se nisam nadala ni 50 suba, ali eto, ono, presretna sam, wow. Sam počinjala, imala sam toliko tremu i prepala sam se i ono, rekla sam brišem kanal i sve, ali trud se isplati. Tako da nemojte se i vi bojati i oklijevati, ako želite počinjte, svako počinje od nule. Tako da eto, a mi možemo početi, krenuti sa videom, tipovi učenika. Dobar dan, nastavnice. Evo. Znači, ne mogu više da idem i da dolazim u školu, koliko mi je mučno. Jesi li uradila domaći? Ama nisam ga uradila, nisam stigla stvarno, imala sam obavezan. Evo, evo nasnice, odmah otvaram. Evo, izađem. Sve sve knjige, sve sve. Da, nasnice, evo, ja stvarno nisam stigla da uredim domaći, a imam čak i opravdanje. Uvijek imam opravdanje, da, znam, ja sam ovako, moje opravdanje je... ništa, ovo je moje opravdanje, zube bolio, nasnice, zub me je bolio, ja sam krištala, ja sam... Inače, ovako, sjela, otvorila sveske, hemiju, evo hemiju, knjige, sveske, sve uzela, radim će mi zub izbole. Ja naravno nisam mogla da radim. Kako ću raditi kad me boli zub? Ja sam to ostavila i nisam uradila, ali nasmi to obećavam da ću raditi kad zadate neki drugi domaći. Eto, molim vas, oprostite mi i nemojte da mi zamjerite. Eto, ja uvijek imam... Nastavnicu, kad nemam domaći, ja vama uvijek kažem šta je problem, tako da, nadam se da ćete mi uprostiti i dati mi još jednu šansu da vam dopratim sve te domaći. Hvala. Ništa. Ajde, dobro, Tijana, opraštam ti ovaj put još. Ćao. Imamo kontru, nisi spremna? Nisi mi rekla kakav kontrol. Rekla sam ti, nemoj opet da lažeš. Kontrol, ja ne vadim ni sveske, ni ništa neću da vadim. Ne zanima, ja meni ona nikom mi nije javio za kontrol, ja nisam bila. To ne zanima me. Tijana, moram te, prekin to da radiš. Ja sam ti nastavnica, slušat ćeš mi što ti god kažem. Sad ćeš vadit knjige i početi da radiš kontrol. Tačnije, list papira i sredine i brzo, sram te bilo. Radi. Umukni više drugi rate, počni ti. Dalje, Hemi. Ne propisujem ja, ne, ništa. Ko propisujem? Ništa.
nastavnice, ja sam završila i nadam se ovo je da je dovoljno barem za trojku. Evo, izvolite. Idemo kući. Zanimljivo je kraj časa. Zadnji čas. Sad ćemo vidjeti sutra moje rezultate. A neko se da tačno ja ću da budu. Hvala. Krivo sam, ja nisam tamo početila. Tako da, eto. Hvala, nadam se, doviđenja i nadam se da ću barem dobiti tu trojku. Bože. Ćao. Probudila sam se u 7:15. Mrzla sam. Da, znam da su danas ocene i molim Boga da dobijem dobro ocene, jer ono mislim stvarno. Da sam dobiti lošu ocenu, mama će me ono katapultirati sa života. Evo ih ocene. Evo, nastavit ću samo moment. Ti si dobila 1, a ja 5. Ja sam srećna. O Bože, tako sam se prepala. Imaš sreće. Pa to što si ti dobila 1, to me ne zanima. Jer sam prepisivala od tebe. Ali, nekom ide sreća, nekom nesreća. Ne mogu da verim. Eto, nadam se, hvala puno. Će mi biti zaključno 5. Naravno, hvala puno. Eto, vidjeli smo, ma ne treba, ja sada nosim tu nešto kontrolnu kuću da pokazujem vam, vjerujem nam uvijek. Evo, vraćat ću vam kontrolni, hvala nasmice mnogo. Eto, sam srećena. Ne znam, stvarno, da idem vidjeti sve kontrolni, dokad nisi predala. Dini, tu si dobro. Uglavnom, žao mi je sad na novim. Žao mi što ću nekom sreća, nekom ne sreća. Zvonilo je predaj nastavnici to, pa da idemo. Doviđenja, nastavnice. Više i ovaj. Dandara, mandara. Više danas. To radiš to, vadi knjige i sveske, sve na sto odmah. Kome još trebaju knjigu život? Pa ko da će nama trebati matematika u život? Pa ko da će nama trebati hemija, fizika? Šta će meni engleski život? Da će meni neko narediti koji ću jezikom pričati? Ne, ne može niko narediti koji ću jezikom pričati. Ja to pričati kako je ja nema. Znam što si bezobratno, još si drska. Bože, sačuvaj kulture. Ne pi na času. Da se malo našminka. Idi kući pa se šminkaj. Ovdje nećeš, druga djeca rade. Možeš ti samo tu da se šminkaš i da se praviš važno. Kako ukuliraš, pa bit će ti kulirancija jedinica u dnevnik. Kao ja, bila bi mnogo bolja. A kome će trebati školu u životu, tako da ono... Mislim da je važno. Da, nasmice, ja imam sve na stolu sa mogu što je potrebno. Za čas je u kome će škola. Ne želim da radim, jer to mi što si došla u školu onda? Idi napolje pa se tako ponašaj. Naravno da ću. Svakako moram u WC da se još malo našminkam i dotiram. Da, tu mi je šminka. Vidimo se nikad, naravno, nikad. Mi se svi gadite tu matematičari. I to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Ja se nadam iskreno da vam se svidio, ne znam da li sam dobro u glumi, ali eto. Ako želite drugi dio, obavezno pišite u komentar, smislit ću bolje tipove. To bi bilo to, ja vas ljubim puno, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!